Valdo, evo. Evo, ono je ištraje. Joj. Ti tu snimaš? A snimam šumu zato što ovakav snijeg u Gracu nije pao, ne pamti je. To mora se iskoristiti, snimiti i dokumentovati. Ljudi ljudi snimaju šumu. Da? Doći mi prijanci da snimam šumu. Ajde sve da te ja snimam da ste... Hajde, pored auta. Auto se ne vidi. Ne vidi se. Vidiš se ti jebote. A približi se. Na zoom. I to dalje malo. Pa nemoj me zajebavati. Daj mama, ja mogu bolje. Mama, Ha? Čekaj, beži. Beži. da vidim. Evo. Čekaj limuzina. Uzmi te malo Beži. snimi. Ajde uzmi. Ne tako, ovako što mi prsta. Čekaj, ovako. No! Daj meni ti kreti sad nije upaljeno, ostavim usta. Stavi ovo u usta, aj neće za toliko da kašta. Daj, vidite. Sad daj, vidite. Jel ti snijeg popadao na glavu i na bradu, sav si beo. Pa ja, brada mi je od snijega, ne hoću da Džabe, džabe se istresaš. Čekaj malo Damira. Ovo je mamino dete. Evo tu. Šta sam ja? Mamin? Ti si. Beži bat. Halo. Onda više auto volim vas. Kakav je mama? Evo, ovo je naša limuzina. Da slika mamu kako onaj snima. Ajde, ti mene snimaj, slikaj, ja ću tebe da snimam. Evo, zone za firsko, malo skloni sa usta. Zone za firsko. Da, ja hoću sad. Ja hoću. Ne smetaj mi snimam. A? Nemoj da mi smetaš kad snimam. Ja. Čekaj. Mama. Idem kod tate. Tu se sunce. Beži. Ajde, Luter, u auto i da zatvaramo. Pa ćemo se dole još negdje snimati. Halo. Ajde, a daj mene samo slikaj ovdje, pored auta. Ma, ja hoću isto. Evo ti snimaj. Juhu. Ajde slikaj me, a pamti se vidi. Pored auta, ajde možda. Ne, onako ukrenu. Mama, auto dolazi. Hey, das war zu schnell! Willst du bei? Österreich Quelle vom Walde. Ste Österreich? Te meni dam buč. Ajde ti isključ pa ćemo dole. Mama! Okej. Daj. Kaži, ja ću isto. Daj meni. Aj malo. Kaži, ja ću isto. Ajde, mama. Ovo je nastaniotina. Dobro, daj, nemoj bez veze, bret. A jeszcze one piją 5 minut.